Takođe je neophodno temeljno sažvakati hranu pre nego što progutate. Evo još jedan savet kao dopuna. Dragi moji, šta vam prvo padne na pamet kada razmišljate o mršavljenju? Dijeta, pa naravno. Ali stvar je u tome što mnoge dijete zahtevaju teške promene koje je gotovo nemoguće održati, složite se. U stvari većina ljudi počne da žudi za svojom omiljenom hranom pod same pomisli odlaska na dijetu. Pa u čemu je poenta onda? Pa da vam kažem, to znači da se ove dijete dugoročno teško održavaju i na kraju se obično vratite starim prehrambenim navikama i vratite više kilograma nego što ste izgubili. E sad, dobra je vest da je moguće izgubiti više kilograma bez dijete. Sve što morate da uradite je da formirate samo neke zdrave navike i da budete dosledni sa njima. E, pa evo mojih nekoliko savjeta koji će vam pomoći da smršate bez dijete. Pazite ovako. Pod broj 1 to bi bilo ovo. Usporite. Samo usporite. Vidite, kada polako jedete, kao prvo vaše telo će se osjećati sjajno i zadovoljno. A to je veliki deo plana, verujte. Šta više polako jedenje pomoći će vam da se osjećate zadovoljno i to sa manjim porcijama hrane. Dobro je takođe i usvojiti naviku da duboko udahnete do 5 puta pre nego što počnete da jedete. Ovo će znatno usporiti vaš nervni sistem. Takođe je neophodno temeljno sažvakati hranu pre nego što progutate. Evo još jedan savet kao dopuna. Pokušajte da jedete iz manjih tanjira za hranu, takođe i sa manjim priborom ako imate. Vidjet ćete. Pod broj 2. Budite hidrirani. Pijte puno vode. Da li ste znali da se često osjećamo gladnim kada smo dehidrirani? Vidite. Samo jedna čaša vode može zaustaviti te muke gladi. I zato pokušajte da popijete veliku čašu vode pre nego što osetite taj iznenadni nalet gladi, da biste videli da li vam je zaista potrebna hrana tog momenta. Takođe je sjajno piti vodu pre nego što pojedete obrok. Ako to učinite, napunit ćete stomak i jesti manje. Naravno, mnogi to ne preferiraju kao recimo ja, ali verujte mi, zaista pomaže u tim slučajevima da pojedete manje hrane, siguran sam. I još da vam dodam na sve ovo da ćete vašu kožu znatno očistiti kada pijete puno vode. Pa je samim tim ovo dobitna kombinacija definitivno. Idemo dalje, pod broj 3. Žvačite žvakaću gumu bez šećera. Žvakaća guma nije samo odlična za vaše zube, već takođe može pomoći i u gubitku kilograma. Pazite, žvakaće gume može zavarati vaše telo da pomisli da ste jeli. Žvakaća guma može vam i tekako poslužiti kao distrakcija. A ja vam preporučujem da steknete naviku već danas, jer meni je izuzetno pomaže. Žvakaće gume bez šećera imate na desetine vrsta i ukusa, tako da već znate i sami, dostupne su vam na svakom koraku bukvalno. Probajte. Idemo dalje, pod broj 3. Ubacite užinu u svoju dnevnu rutinu. Većina ljudi ima naviku da se prejeda noću, a to je obično uzrokovano njihovim navikama tokom dana. Pazite, važno je da vam napomenem da je velika verovatnoća da će vam šećer pasti kada predugo čekate da jedete. Znate i sami. Šta više jedenje, kada ste puno gladni, dovešće do toga da se prejedete. Većini vam se to dešava, već mogu da vidim. Takođe i to da jedete prebrzo i naravno to da uvek napravite pogrešne izbore hrane. E sad, rešenje vam može biti u tome da ubacite jednostavnu popodnevnu užnicu između obroka koja vam i tekako može pomoći da sprečite prejedanje, pogotovo uveče. Ali naravno, ne zaboravite da jedete samo zdrave grickalice, poput recimo kriške jabuke, malo kikiriki putera kao dodatak, ili recimo da se potrudite da napravite domaće proteinske čokoladice, zatim neki niskomasni jogurt sa nekoliko badema itd. I za sam kraj, pod broj 5, spavanje. Mnogi ljudi imaju tendenciju da podcenjuju šta dobar noćni san može učiniti za njihovo zdravlje.
Brojne studije su pokazale da manjak noćnog sna, samim tim i nedovoljno odmora, može izazvati debljanje. I zato pokušajte što je više moguće da spavate najmanje 7-8 sati noću, ako ikako moguće. Ovo je presudno, ne samo za gubitak kilograma, već i za opšte dobro stanje vašeg organizma. Eto, sad imate ovih nekoliko sjajnih načina da se oslobodite suvišnih kilograma bez držanja dijete. Tako da ne morate slediti sve one moderne iscrpljujuće dijete kako biste dobili telo i snova, verujte mi. U stvari, najjednostavniji načini se obično čine najefikasnijim na duži vremenski period. I prilično sam siguran da je to ono što želite. Naravno, dragi moji, ja sam vam tu na raspolaganju 24/7, što bi se reklo. Ja pomažem ljudima upravo u ovim stvarima, tako što im stare, loše navike, nezdrave, pretvaram u zdrave i dobre. To je moj put, to je moj cilj. Zdravlje, dugovečnost, vitalnost i naravno vitkalinija. Eto, dragi moji, to vam je to za današnji snimak. Budite mi zdravi i dobri i do sljedećeg video snimka. Ćao!